Slobode, banana, spanać i malo limuna i ovoga zubira, ono sam... Super. Kao voda je. Osužavajuće. Kad je sujte nebuloze, počeo biti, a sve šta je, nismo treba suštine opet. Sve ima i opasne sve naše vrijeme. On je besen ovde kao kolašinski zavodnik. Tako je i rekao to dok je sedao tamo. I počeo da objašnjuje zašto, ja kažem, Slavko, koliko je sa sabom, tako što je gleda. Molim! To nema veze. I džentlmen i vode, koji je totalno druga orijentacija. A ne je zavodnik prema meni, ali prema meni je veći džentlmen možda nego neki drugi. E, i onda je sad svi čisto su iz toga otišli i pitao Anetu, ove, nazivam, makedonski zavodnik, pošto mi je obiđivo da postoji sve ove džentlmen. Srpski džentlmen, ovaj džentlmen, onaj rumunski džentlmen, bum, juče da si čuo, to ne možeš da namaštaš. Ja. A onda, neko mi će onda kaže, ne, postoje makedonski ajvar. Izgoreli peškiri, jel? On zavodnik ne postoje, ali ovaj džentlmen ne postoje. Znači, ja sam pala, ali ti družiš njemu facu, ono, u sijene oči, u magilu, ono, sijene oči. Ovaj da ga je to naučio baš. Nije mogu da, jede okupira. Mislim, nije ukapirao. Da. Došlo je od toga da se negdje dvome da je ipak to džentlmen zavodnik ili je da negdje neki ne oklize, a ja sam mu rekao da mora da jaše transparentno, kako on kaže, transparentno, nego reč, ovim putem kojim je krenuo. Ne smo da se uzis puta, on je taj broj jedan zavodnik, ovdje je napravio njegovnu priču i mora da se drži toga, jer ako se sklizne, publika će ga kaži. A ja vidiš, ne znam da ću ja ispričati jučer. A ti onda mene namestiš tako, a? Kad dođe Englez i kaže I am man, gentleman. Dolazi Amerikanac i kaže I am man, businessman. I dolazi Bosanac i kaže I am man, nepismen. To ste mu ispričali tad, u to vreme. Šta? A ti više ko se namestiš. Da, to se namestiš. Uzmi ih sam. Ovo je stvarno ispalo dobro. Sažavajući, mi je težo. Niš dobio, ne bih slomi objasnio. E, zato je noć izbrimo, tretiram. Da sam ušla i namjerno ga probudila. On je spavao. Mislim, još. Mislim, ko ugasi sveće, a sveće se mi da ugašao. Da, ja sam ih ponela, meni je brat rekao da uzmaj se sveće. A, ja sam mislila da sam ti to rekao. Ne, ne, brat je rekao da se ugone sveće. E, on mi to kaže, da mi je pažno moj ugasat. Aha. Dobro, nešto je rekao bio, ne mogu sretiti, nešto nije ovo kao da izbava, nešto tako. Zgadit ću se kao crkva. To je bilo završeno za svu ovu zagadicu. I ono, ogromno ostavio da leži. Ja mu kažem na se, ti si moj zavrče. Ajjo. Neco, kako idu te reči? Nikako. No to mi se uopšte ni ne piše. Da. Očajna sam što jedno ništavilo ovako uopšte mene karakteriš i razmišlja o meni. Kako je došlo uopšte do fizičkog kontakta? Tako što ona meni podigla suknju i uštinula moju nogu da mi pokaže kako ja imam celulit. Evo baš, glupost. Dobro, sve ide imam, pa prvo nemam, ali sve ide imam, pa kako sad to je zimno? Nema. Ne kapiram. Bobana? Ne. Pa dođu. Dno. I dno te vuče na dno, nego što vuče na vrh. Kaže, Bobo, kaže. Daj molim te odnesi te peškire ovom detetu što vrišti u bazenu. Koje dete vrišti u bazenu? Pa Žarko. A neko stalo namješta ove stolice. Ne. Ne su bila ovo, jako živahne. Da. Nekako... Ne, ja znam da čekam neku igru, nešto. Ne, vidiš te stolice, neko rješava. Pa ninđere mi da ome. Ninđere mi da ome. I vrati se Slavko što pre. Imaš puno ome. Slavko vozi. Slavko je prvi krug oko Ade. Zapucao. Žarko! Dođi časa da te pitam nešto vezi tekst. Šta je bilo? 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 Šta
znaš da se rešiš. Stiga, ja sam se ljubio ja. Ja kad treba se ljubio na grobnice ja. Pa da bi se vidi. Zašto bi, kao on oženjen, pa kako je oženjen? On zna da je ušao. A ja li? Oženjen, pa nije ti nešto. Oženjen je u realu. Je fais du sport tous les jours, jogging, yoga. Comme toujours. Comme un con, to ja je m'épuise jogging, yoga. Hein? To ja otvaram usta, ili ti? A to je ovo Djođa da bude yoga. Comme, un, comme toujours, on roucoule quand c'est jogging, yoga. Jogging, yoga. Yoga, quoi to zlo? Jogging, yoga. Je, ja, fais du sport. Je fais du sport tous les jours, jogging, yoga. Mi uopšte ne vežbate. Ko? Mi. Neću da dolazim u tu sedmicu, tako samo te pitam jedno pitanjice. Mislila sam ovaj deo, ako hoćeš, ti budeš otvara usta. Mislim, nešto vezi ni željka. Nemaš naš, šta? Da pokažem bolje ramene i da ih naujim da publika pada. Ne mogu više, tako nešto, smisli nešto što vezano za konflikt između vas dvoje, jer simpatično tako. Ajde, sad ću da se kutiš. Nešto željku rasti sa ovom. Ajde, ajde. Da? Je fais du sport tous les jours, jogging yoga, comme toujours. Ça recoule quand c'est jogging yoga. Jogging yoga. Pour le truc, j'en ai. Ça m'a mis de plus en plus de mal. Je fais du sport tous les jours. Je fais du sport tous les jours. Ça qui donne du sport, jogging yoga. Jogging yoga. Comme toujours, ça recoule. Quand ou avec, ça recoule. Ah, ça, ça recoule. Pa gdje je tvoj papir? Ma taj, da. Što sam zapisao? Okej. Da, da, super. Nažalost, Maja mora da peva. Dobro, nek bude kod tebe. Bude tebe, pa ću da. Dobro, ja imam. Dobro, čuvam ti ga. Da, da otpeva. Ja imam ovaj world music deo. Ma se promijel sam. Neko si, neko te drugi ljude. I kad izađemo iz Velikog brata, saznaćemo da je kao naslov ovog serijala bio Basic Instinct. Kako? Pa Basic Instinct. A, da, da, da. Kao kako smo vi osobe vratili primalnom tipu. Aj, oj. Deco moja. Sad nam samo pali ono psihološkinja Aleksandra Janković. Samo nam ona pali. Da izbalansira ove postne i mrsne. A? I vegane. Da bude specijalni gost. Ma ste... Ma pustite, to je bila glupost i gotovo. Pa jel nije? Dame ne pamte takve stvari. Evo, na primjer, ja. Jel tako, Maja? Apsolutno. Misliš i za ono i za ovo drugo? Sve što si rekao. Pa da meni ovo drugo lepše ako ide malo na ovako crvenkasto neko. Da, da. Nešto vam da. Ja pravim. Se sviđa. Prirodne arome bez dodatne kontinente. To si dobila? Ne. Ne znam da ti ja rekao kako. A ovo je rekao da ću mi još kako. Ovo je Uganda. Ima jedna devojka ovde. Sve misli. Idemo da počupamo. Kako je? Postaneš onako kao... Kako je to moglo da uradi? Kao naš ono kao... Kao Naomi Campbell. Znači ono Nevena, ja sam da je snimam jednu drugaricu koja mi skače po živicama, da li bi mogla da je počupaš? I onda uzmeš ono kao, možda zaposliš nekog da ti radi kao sekretarica i onda kao izmisliš neki upitnik, znaš. Eto, sebi si dala. Da. Da.
Ne smiješ da gubiš kontrolu. Mo, ne gubim bre, nego ne smije niko da me dira. Ma znam, ali možda znaš šta je režirano diranje, a šta je stvarno diranje. Ona te režirano dira. Ne, možda ni režirano mi diže suknju da mi štipa za butinu. Znači, možda me dodirneš i onda ću da te nakautiram. Nemoj se biti da zvoj, možda budi iznad. Ma šta ja da sedim i ona da mi diže suknju i da me štipa program. A dobro. Mi je došla žena. Znam. Mi se ne unosi u facu, joj. Toliko je, ne znam, tako je grozna, neprijatna. De, ona mene iritira iskreno, zato što je ona sve ono što ja, skup svih kvaliteta koje ja ne volim, što ja nikad ne bih volila da budem, u jednom. Jesi, a ti znaš da ljudi... Pa dobro, ali ti znaš da ljudi ne mogu da prihvate stvari koje ne bi volili kod sebe da imaju, razumeš, i da ih to iritira. I, ali dobro, ja to nikad ne bih došla i da kažem isprva ti si ovako, ti si onako i kad sam dovedena do toga da to pričam, to je zato što me, naš već, ti ne pričam celu priču. Meni, ako mi se neko ne sviđa, prosto samo se sklanjam od njega i neću da se družim s njim, normalno. E, hvala. Što ima da analiziram. Gde ćeš ti sad? Da, za kvon kao. Ja vam folio bi ti neko. Što to muči, Ostalo mi je ovoga malo. Ne znam da li da bacim ili sačuvam. Da, ja sam čula da se ono, da nju stalno biju i da se ono ovako bije. Ma vikla je, točno hladno je ono bilo mene da neko tako povuče ko si udari. Mislim da bi plakala, mislim da bi vrištala, da mi bi bio blam, da bi bila tako povređena. Ona nije oko trenula čoveče. Ona je navikla da nju tuku. Sad sam to razmišljala i ukapirala. Neverovatno. Ona priča, svi mi pričali. A ona priča o meni, čovječe, ne zna ništa o mom životu, a nje ta. Čekaj, ne može. Da ona bude pametnija od nas 14 rođaka, je li tako? Svi smo mi vrištali kako ćemo odmah sada da lobiramo za tebe. Svi, mislim svi. Ja i Maja Nikolić je potrebno, naravno, kaže, svi ćemo za Mirenu. Ja sam vrištala, kažem, daj da idem jako, da li da idem kod velikog brata da mu kažem da i meni ono, ali oni to imaju, snimili su na kameri, videli su sigurno kad je ona i mene. Podrazumeva, tako da ne može da svi budemo mi ludi, samo ona pameta.